Dragi prijatelji, dobrodošli na 13. Međunarodni vin festival na Savarskoj 37. Sve i osjećajte se prijatno kao u svojoj kući. Znamo se godine. VIP prostoru, svi koji imaju VIP, hvala vam od srca. Vi bolite da se poslužite sada. Dragi, pačikari, sledeći 180 minuta je vaše. Sreksno kuvanje. Čuli ste šta smo rekli Sonja i ja. Raskuvanost, gustina, dobar izraz, da je fukus, sve je to pitno. Mi nećemo znati javno ko su članovi žirija Sonja, dok ne budemo ih prozvali, zato što je to uvijek tajno. Oni odlaze, šetaju se, gledaju ko šta radi, kako ko kuva, a na kraju će oni izabrati od 100 posuda, top 10, top 6, top 5, kao na svakom izboru, da. Da kažemo ovako da svi koji sada čuju Sonjinu od nas, izložba najvećih ukusa. Zoran Kanjan i ekipa je tu. Da kažemo još jedan put veliko hvala Sonja i ja za sledeće kompanije koji su prijatelji zvanično pivo festivala Valjevsko pivo. A da idemo i dalje redom. Da, da, da. Hvala, a sada da kažemo kakav je raspored dešavanja na Bini, da pročitamo to da svi znamo. Počelo je takmičenje. U 13 sati ovde ispred Bine organizuju se ravničarske salašarske igre. Đorđe Čavić, pevačke grupe od 12 sati. Zatim u 14.30 na Binu izlazi čuveni bend. Absolutno. Hvala je u 16.00, tako je. A u 16.30 izvlačenje pobednika nagrade igre. Naše koleginice koje su sa crvenim šeširićima Bojana i Mara, u 17 sati je koncert na 15. festivala. Reći ćemo još jedan put za 100 učesnika nekala ministar sa srećom. Krećemo sa muzikom, a momcima iz hitne pomoći želimo da nemaju pomoć. Hvala. Thank you.